Bratislav Braca Mišković nedavno se iz Beograda preselio u naselje Banovci Dunav. Iako gazi devetu deceniju života, seća se kad je kao konobar u tadašnjem Sivu, Saveznom izvršnom veću, često služio Tita Jovanku na Brionima, u Karađorđevu, u plavom vozu na brodu Galeb. Ja vam se zahvaljujem što ste odvojili vreme za naše gledalce i slušalce i primili nas u vaš stan. Da li vam je draže da vas oslovljavam sa gospodine ili druže? Da vam kažem iskreno, draže mi je druže. Zašto? Jer ja, moj život je bio u tom periodu kad se društvo zvalo. Zvalo se druže. Oslovljavalo se sa druže. Koliko danas imate godine, odnosno sada? 81. Znate šta, ja sam rodom iz Toplice, to je selo kod Blaca, ispod samog Jastrebarca, Jošanica se zove, Gornja Jošanica, gde je osnovan Jastrebački odred. Moj otac je jedan od osnivača bio. Voli za sebe da kaže da je po zanimanju ugostitelj specijalnost konobar. Ali konobar organizator. Organizator tih ugostiteljskih, kako da kažem, usluga. Koktel partija, prijema, ručkova, večere, ne znam, sedeljki, šta sve se u ugostiteljstvu radi, znate. Šta kažete na ove mlade konobare, nove konobare, aktuelne konobare? Znate šta, danas se živi brzo, drugačije se živi. I ne verujem, njihovo znanje ne potcenjujem nikako, ali sigurno da ako bi ostali, recimo, sami sa nekim visokim gostom, sa nekim strancem, teško bi se snalazili. Ja sam imao tu sreću da mi je organizacija bila fah. Ja sam u Sivu organizovao za 5000 osoba prijem. Znate šta je to? Da li je tad postojala posebna škola za konobare? Postojala. Postojala viša i srednja škola. Ja sam srednju završio u Jug Bogdanove ulici, a višu ugostiteljsku sam završio na golfu, gde su predavali profesori koji su predavali čak i u Nemačkoj, Italiji, čak neki su bili i u Engleskoj. Ja sam bio malo samo kao na praksi u Nemačkoj 17 dana i jedno 20 dana sam bio u Londonu. To sam naučio obično te koktele. Bile, na kraju je ispala moja specijalnost spremanje koktela. Mi smo došli kod vas iz jednog prostog razloga. Saznali smo iz dobro obaveštenih izvora da ste vi imali čast da budete konobar u Titovoj pratnji. Oj, to je bilo bezbroj puta. Sad da vam kažem, čime da ilustrujem, videli ste slike, to znači nema. Ja sam čak sa Titom zadnju kafu, crnu kafu koju je on popio, ja sam ga poslužio u ovoj, kako se zove, kod Bačke Palanke. Karađorđevo. On je odlazio u bazen. I znate kako u bazenu ima ona okolna ograda. I on se kupa, ali tu mi stavimo obično neke manje pliće, stočiće. I njemu donesemo tu piće, kafu, a on se u vodi. On imao
slabe noge. Čak je imao reumu u nekim nogama, pa i na kraju od noge i umro. Kakve ste provere morali da prođete pre dolaska kod Tita? I da li ste bili svesni tih provera? Znate šta, bez provera nikako nije moglo da se ode gore. Ja sam radio u Moskvi prvo. Hotel Moskva. Hotel Moskva. Ali sam odmah u početku rada, kad je trebalo, kad je bilo neko veće dešavanje, kad je dolazio neki državni strani, ja sam odlazio uvek. Gore mene je Jovanka uvek pozivala. Koje su to godine bile, ako se sećate? Pa znate šta, od, recimo od 54. kad sam završio ugostiteljsku srednju školu, onda sam povremeno odlazio. Jer ja sam bio radnik, stalni radnik Hotel Moskve. I onda dvor kad je trebao da organizuje, on imao, Tito imao jednog konobara, znate. I onda su oni pozivali iz tadašnjih hotela i da im se pomogne, znate. Da li ste pre svakog ulaska u Beli dvor bili možda pretresani, saslušavani ili... Ne. Prvi put kad sam ušao na kapiju, to je sa ove južne strane od maršalata, gde se ulazi odmah u kompleks dvora, gde su dvorovi. Tu ima posebna prostorija gde imaju dežurni i oni te pregledaju, pitaju, zapisuju sve prvi put, znači. Ali moralo se ipak kod Jovanke da se ode, da se pokažete, da vas ona pogleda, da vas ona oceni i da sa vama porazgovara i da, verovatno, da zadnju reč. Da li ste morali biti član komunističke partije tada? Ne, nisam morao, ali sam bio još dok sam bio đak. Posle sam član Saveza komunista. Kažite nam, kakav je Tito bio van javne scene? Iskreno da vam kažem, znam i loše i dobre trenutke. Znao je da se naljuti. Evo slučaj kad je došao ovaj Idi Amin, ovaj iz Ugande, predsednik Ugande, znate. I Tito ga primio na Brionima. I ja sam bio određen da vodim račun o njihovom posluženju i šta je znam. Piću i svega. I kako je on ostao u Jadranke, Vili Jadranka, a Tito je sa Jovankom uvek bio u Beloj Vili. A to je od Bele Vile malo dalje, znate. I Tito zakazao sastanak sa njim. Ne znam, recimo u 11 sati pre podne. I u Beloj Vili gore na spratu i Tito meni kaže donese nam piće, to je to. I ja donesem, ovoga nema. Šef protokola, ne znam ko veš, neki Perišić, pukovnik. Kaže, ne čuju se, nema ništa. I Tito meni kaže, već se naljutio da čeka 20 minuta, znate. Čak i popio i kafu i sve. I Tito kaže meni, idi dovedi mi onog Ljudoždera. Znate kako meni, kako ja da ga dovedem, kad ima vojska tu, pukovnik je šef protokola, on mene tera. Kaže,
Ja kažem, pa rekao, druže predsjedniče, ima ovi vojni lica. Ne, ne, ti ćeš ga najbolje doterati. A on je doveo dve ženske koje non stop sede ispred vrata. Znate, ispred vrata kod njega. I ja priđem nekako se sporazumem sa njima. One su znala malo engleski, malo, ne znam, francuski. Kaže, sprema se on, brija se, šta ja znam. I ja kažem njima da Tito čeka i da je ljut. Da mora za 5 minuta da dođe, inače neće biti. I on kad je, kad su one njemu rekle, on valjda požurio, znate. I nije se zakopčao kako treba. I stvarno je na brzinu došao. I meni Tito kaže, Miškoviću, hvala lepo, dobro ste to uradili, a i trebali ste da mu kažete da zakopčaš lica. To je bio što... A u drugom svetlu, kao dobrog? Pa znate, kao dobrog. Jedne godine, to je bilo otprilike avgust mesec, kraj avgusta, došli smo ovde u Karađorđevo. Kad je sagrađena nova vila njegova, do vile Kneza Pavla. On nije hteo u njegovu vilu da bude, nego ta nova vila. I sad se otvara ta vila i njemu se prijele purenjaci. Kukuruz. I to pečeni. I on kaže, sedeći na terasi, a to su bili samo naši rukovodici. I to je bilo puno njih. I kako je, oni sede gore na terasi, to je visoko, otprilike metar i pol. Nije više. A mi dole na jednom platovu, ovako drveno velikom, imamo veliki roštilj, smo izneli i tu pred njima pečemo, znate. I sad na jednom stolu tanjiri, čim se ispeče, mi salvetu i taj purenjak odnosimo. U stvari, to sam ja radim. Odnese svakom gostu. I kad je trebalo Titu da odnesemo taj purenjak, taj kuva Gabriel meni da stavi na tanjir, on padne dolu u prašinu. Ja ga dignem da ga stavim tamo, da uzem drugi, da sačekam drugi. A Tito to gleda i kaže, ne, ne, daj mi taj mi daj. Pa rekao, druže predsedniče, pa je prašina. Neka, to je priroda. Daj ti meni njega, neće meni ništa biti. I on uzme taj, dobro, imao je on salvetu u platnenu, ovolika salvetu velika. On ga malo i onako oduva, ono, i nastavi da jede. Mislim, po tome sam ja zaključio da on možda bude i običan čovek, razumete? Iako mu zaduženja nisu bila obezbeđenje predsednika, Miškovića smo pitali da li je tačno da je Josip Broz više puta umakao u ličnoj pratnji. Ja znam mnogo puta. To čak i na Brionima i u Fažani, pa ne znam, na ovom Golom otoku. Kad smo išli ovim brodom, kako se zvaše brod ovaj? Galeb. Galebom. Pa on stiđe da obiđe, znate. I posle ne može da ga nađemo. On sam juri, ide. Jer njemu je dosta, znate, i tog protokola i šta je znam, svega. Ali ja znam da se nije on ljutio
ko što priča i ovaj. Jovanka je znala da se više naljuti, ali je Jovanka bila pravična. To može svako da priča šta god hoće, ali Jovanka je bila pravična. Ona nije htela, nije trpela da je neko, da je podmeće, da, znate. Ja sam Jovanku obilazio i kad je bila bolesna u zadnje vreme, pre nego što će umreti. Mi smo bili, ja sam bio jedno 3-4 puta kod nje. Da li ste bili u prilici i da budete svedok sukoba među njima, kada su jedno u drugo izgubili poverenje, kada je došlo do razlaza? Jednom priliku samo u Beloj vili Jovanka je poručila, oni su stanovali na prvom spratu. U Belom dvoru? U Beloj vili. Na Bela vili. Na Brionima. Ona je poručila piće i ja sam odno na... Ja sam zaključio to, ali to ne mora da bude istina. Ona je poručila piće i ja kad sam donao, ona kaže stavite ovde i kaže ona njemu, Tito, evo ti ovde piće. I on kaže, neću da pijem. I izađe. To jedino znam da je bilo. Inače ovako, nisam bio... Niste mogli da zaključite? Da zaključim po nekim pričama ili odnosima. Evo. Vjerojatno ste morali da izučavate ili da znate diplomatski protokol. Kada je u pitanju služenje državnika raznih veroispovesti, raznih nacionalnosti. To se mora znati. Jer Tito je primao, pa ja mislim, sve državnike sveta. I Arape, i muslimane, i Indijance, i ove, i one. I sve. Tako da mi smo morali da znamo, ali to se obično dobio od protokola. Šta oni smeju, ali meni se desio slučaj Reza Pahlavi, iranski. On je došao ovde u Jugoslaviju i sad je on plavim vozom obilazio naše gradove i imao sastanke sa čelnicima gradova, sa direktorima za industriju i šta ja znam. I desi se slučaj, on je pojao bio valjda oko 20 ljudi s njim. U ovom vozu su imali kabine, pa Hlavi je bio samo. I on je pio samo čaj. A ovi drugi, kaže, oni ne piju kao. Ali šef protokola meni kaže, brato, ti ponesi piće za... Iako oni kažu da ne piju, oni će da te teraju da ideš, da kupuješ okolo. Evo, to nema, da radiš bolje, ti ponesi odavde, stavi u šanku, u vozu kod kuhinje da imaš i stvarno, čim smo mi u Topčideru ušli u 8 sati, Reza je otišao u svoju kabinu i meni poručio čaj i ja mu odnesem čaj. I ovi drugi su dobili normalno svako svoj, gde će biti, znate. Ali svi jedan po jedan, evo ih, daj piće. Pa ja kažem, vi ne pijete. Ma poslije, po flašu su mi uzimali. E, ali sad je bio problem i za mene. Oni su uzeli flašu, po flašu pa se napiju, a iz voza se izlazilo ujutru u 7 kad stignemo u neki grad. Ne znam, Osijek, Sarajevo, Zagreb, ne znam koje sve gradova smo bili. I oni neki ne mogu da uzavaju, ne, pijani. I mene zove Reza i kaže, šta je, kako to? Rekao, ja ne znam.
Bratislav Mišković je doživeo da ga je Jovanka Sabriona poslala u Beograd jer je odbio da nosi 100 za svečane ručkove. Svi su strepeli mnogo od nje. Ja moram da kažem to. Ali ja nekako nisam, ja sam imao, čini mi se, poverenje njeno. Oseti se to ko čoveka, znate. Možda sam zazirao ovako, ali nisam se plašio. To da bi vi razumeli, u toj beloj vili, taj prvi sprat gde se sedi, gde se pije, jo, to je u foteljama i šta ja znam, stolicama, jo. Ali ako se pravi večera i ručak, to se sve namešta restoranski, sa stolovima. A ti stolovi su u podrumu, ispod tog salona. A oni su dugački, recimo 12 metara, i to su oni sa onom orahovina teška. Pa čak su bili neki od abonosa. Kako se zove, drvo aboniska. I to recimo nas konobara 12 nosi, ne može manje. I znate kako se sad to dešava? Kad se izlazi iz podruma, mora da se izlazi napolje, pa se ide onom stazom od kamena, ona je popločena. Ali ona nije šira, kako da kažem, možda metar i po, nema više. I sad nas šestoro s jedne, šestoro s druge strane. Ja sam obično bio prvi sa leve strane. A bio je neki koji je bio iz Damjanović, Miodrag. On je bio viši od mene i snažniji. On je držao Džemala Bjedića i predsjednika vlade, znate. I on je bio sa druge strane. Je sve tako, dvojica. Ali on je bio viši od mene i uvek nakrivi na mene, znate. I ja... To se meni desilo jedno dva puta da sam ja to nosio i jedva sam ja to i držao. Čak smo imali, u propasti sam i špenzer koji je koštao ne znam koliko od stola. I zašto je došlo do sukoba? Zašto vas je Jovanka oterala? Pa zato što sam ja ostavio, nisam teo da nosim. I njen adjutant, taj Perišić, ode i javi njoj da sam ja odustao da nosim, da neću da nosim. I mene Jovanka pozove i kaže, braco, zašto vi ste odbili da nosite to? I onda ja pokažem kako mi je čak se odrao ovaj špenzer. A taj špenzer, to su odela specijalna za... ne znam, najviše gosta koji dođu. Mi u njima poslužujemo. I ne znam kako je došlo do toga da ja njoj kažem, pa drugarice smo je zvali, ovo bi trebalo da nose ovi koji rade u polju, tamo u baštama, Briona, znate. A ne mi koji poslužimo. Treba da budemo čisti, da budemo osređeni i tako. A ne, evo vidite, kako ja sad... A drugi špenzer nemam ovde. Imam u Beogradu. Kako da služim ja sad sa ovim? I šta vam je ona rekla? A da, ona kaže ovom tom Perišiću... A ne, ona je prvo meni rekla, Miškoviću, ne mogu ovi da dođu. Nije izvršena provera za njih da dođu u Belu vilu, da oni to rade. To moraju konobari koji su ovde. Rekao, iskreno da vam kaže, ja to nisam znao. Ja se izvinjavam, ali rekao,
I onda ja njoj ispričam kako je ovaj Damjanović viši, pa je težinu tu navalio na mene. I ona se meni izvine zbog toga. Ali kaže, to je trebao šef protokola da vas postroji po veličini kako se to nosi. Od sad si ti zadužen za to. I kad je bilo za večeru, ja njoj bez greške napravim to. Ali ona pred svima, pre nego što gosti treba da dođu, Miškoviću, ti dobiješ kartu za avion i daće ti Perišić, odvešće te na aerodrom da te vrati za Beograd. Budi spreman za 15 minuta. Povratak? A povratak, posle ovaj, otprilike, možda, da li sad da ne slažem, da li je to bilo 5 dana ili 4 ili 3, u Jugoslaviju dolazi princeza iz ove Holandije. I ja kući ovaj, moja drugarica, žena moja, kaže, zvala te Jovanka. Rekao, šta sad hoće kad me otara? Kaže, evo ti telefon i javi se. I ja se javim, javi se neki tamo dežurni pukovnik, ne znam kako se zoveš. Sad čekaj, ja ću ti dati nju. Uključi me on. I ja joj se predstavim. I ona kaže, Miškoviću, mi smo zaboravili ono što je bilo. Kako je ona rekla, ti si odslužio svoje. Ali meni dolazi ta reč, ona po imenu, da dođe da napravimo koktel partiju za nju. A ti si glavni organizator. Tako je i bilo. Vi u ruci držite jednu čašu u kojoj se nalazi jedan napitak koji su njih dvoje voleli da konzumiraju, posebno Jovanka. Vi ste im to spremali. Šta je to? Jovanka je isto volela da je ja spremim čaj. Ali ona je volela od zelenog čaja kamilicu i nanu. Ta tri čaja da se pomeša, ali bez šećera i bez limuna. Međutim, sad ko je beše glumica dolazila, da li beše Gina Lovicina ili Sofia Loren. Ona meni kaže za čaj koji da stavi. I zato sam ja ovaj hibiskus, to je sa Ceylona neki čaj. Zeleni čaj i u stvari 4 čaja. Ali mesto limuna da stavim pomaranču. I to onaj krug pomaranče, znate. I to se obično stavlja ovako malo šira čaša, ona čaša što zasipa šampanj, znate. To tako lepo izgleda, ali taj čaj je mnogo lep. A ona je volela to zbog valjda varenja, šta li. Evo ja ću sad da budem u poziciji Jovanke i da popijem ovaj čaj. Popijem. Hvala. Pitali smo Miškovića kako se osjeća u blizini poznatih, moćnih i lepih žena. Čovjeku na takvim mestima obično ima veću energiju, jaču energiju. I sa nekim boljim, nekom boljom voljom radi. Niste nikad došli u iskušenje da probate da šarmirate te dame? Pa znate šta, sviđala se ona mene, znate kako.
Kad je bio, samo je žene dovodio, nije muškarca dovodio, koje ga pratile. A to, znate kako se setiću svega, da li već iz Afrike negdje. Pa tako jedno 15 žena. Ali stvarno to, da ih je merio centimetrom, ne bi mogo da ih... Kako je Tito to ponosio? Pa Tito je znao da se ponaša sa ženama, stvarno. Ispričajte nam vaše druženje sa Fidelom Castrom, predsednikom i liderom Kube. Na jedne godine, ne znam, sad zaboravio sam koja godina beš, došao je na Vangu i da se odmori i da Tita poseti i da vode neke razgovore, znate. I on je tu ostao skoro 15 dana. I sad, znate šta, kad ono leto beš, on se i kupao tamo na plaži Vange, znate, gde i Tito i tako. Ali obično u vreme, kad dođe jedan period za užinu, za piće, to je sve blizu gde su plaže i salone. Da. A i na plaži smo imali dva frižidera. Da. Ali obično on je voleo da ode tamo gde je kuhinja, pa da se skuva i kafa i čaj i ne znam šta još nađe on tamo. I tako smo mi pričali i on meni pričao kako je sa Che Guevarom došao u kontakt, kako je živeo s njim i pričao mi da je bio u zatvoru i šta je radio u zatvoru, da je bio konobar i kuvar u zatvoru. Pa mi je pričao šta je pravio i kako je tako. I ja nešto bio zapamtio, ali... Seća se Peka Dapčevića, Ivana Krajačića, Edvarda Kardelja, generala Ivana Miškovića, ali i Brane Crnčevića. Pa sretao sam i drugog generala Miškovića. To su braća dva generala. A ja sam Mišković. I onda smo došli u kontakt. A niste u srodstvu? Ne. Pa da vam kaže nešto. Taj vrhunski deo, vrhuška što mi smo govorili, ima i loših ljudi, ne samo dobre, ali recimo 80% su dobri ljudi. Kakav je na vas utisak ostao Peko Dapčević, na primjer? Mnogi pričaju svašta za Peka, ali... Peko je najveći utisak ostavio za mene. Ne znam da li sam ja uticao na to. Znate, ja sam u Sivu radio na prvom spratu skupštinski deo. Taj deo je bio skupštinski. Tu je bio kabinet za predsednika skupštine i dva podpredsednika. I ja sam to držao. Ja sam organizuo taj posao sve. A Brana Crnčević? Pa on je posle zamenio da li beša Peko ili... A ne. On je kod Draže, posle Draže Marković. Bio on je radio za pomoć kao potpredsednik, ali imao je kancelariju i u Nušićevoj ulici, na početku kod robne kuće. Tu je on imao, dolazili su kod njega ovi koji trebaju pomoć, znači, da se upišu kod njega, da mu traži i tako, znači. Da li ste imali kontakte sa Edvardom Kardeljom? Samo ovako obične radne. Sa njim nisam. Sa generalima, Miškovićima? Pa ovako, kratke razgovore, nije neke. Da li vam je ostao u sećanju možda Stevo Krajačić? On mi je ostao u sećanju.
Sad ne mogu se sjetiti zbog čega beš, ali meni je to ostalo u sećanju, jer ja sam i ranije čuo da je on Titov ljubimac. A kažite mi, kad je u pitanju Aleksandar Ranković, takođe interesantna ličnost iz naše istorije. E, sada ako me ne odate, ja bi vam ispričao. Nećemo vas odati, samo ćemo emitovati u našem programu. A to nećeš me. Slobodno ispričajte. Zato što od tih rukovodioca jugoslovenski mene je najviše obožavao Ranković. Zašto? Pa pravo da kažem, možda zato što je moj otac bio partizan i oni su se znali. Ali ja bih pre rekao zbog ovog drugog što se desilo sad kad bi vi obećali da neće da kažete, ja bih vam ispričao. Obećajam. I do sada to niko nije znao. A sad će znati naši gledalci. E, znate šta? Ja ću iznajmiti ovo da napravi atentat na vas. Obećanje ispunjavamo, istorija o Rankoviću i tadašnjoj popularnoj ženi ostaće poznata samo nama, a braca Mišković je pokazao da ima smisla za humor. Šta su Tito i Jovanka najčešće jeli? Vi ste bili u prilici, vi ste im donosili to. Pa znate šta? On je jeo skoro sve. Jovanka je mnogo vola. Tito volao i prasetinu i jagnjetinu. A Jovanka više volao ove morske plodove. E, tu imam jedan slučaj. Znate, od skampija se pravi koktel. Na Brionima se to desilo, znate. Pravi se kad je ručak za nekog vrlo važnog gosta. Predjelo se pravi koktel od skampi. A to ne zna svako da napravi. Znači. Ja sam recimo taj koktel od skampija naučio da pravim na tornju u Londonu na aerodromu. Ja sam imao tamo druga mog koji je ranije otišao, pa sam ja bio kod njega. I on mi pokazao kako se to pravi. I ja sam to napravio i pokazao i ovanki. Njoj se to svidelo do ne znam koje granice. I sad tu treba, recimo, kad to je bilo za večeru, znaš, kao prvo hladno predjelo. Treba se napraviti 40 komada, možda i više, koliko gostiju ima. Obično se napravi neki i više. Ne znam koliko, otprilike, znači. I ja to posakurim, pokažem njima kako se to napravi. To se stavi u frižer da se ohladi i kad dođe večera, dok traje koktel, dok piju piće, ovo se stavlja na tanjire na svim mestima. I konobari postave sve, ali za Jovanku nisu stavili. I kad su oni ušli i sveli, svi jedu, Jovanka kaže, braco, a šta je sa mnom? Ja rekao, verovatno su ovi preskočili nešto, ali ja sletim dole, to je kuhinja je isto u podrumu, kao podrum, znaš. Sreći u frižderu bilo jedno, tri, četiri još. A obično to što ostane, to se pojede, znate, ovo je. Ja joj donesem i kaže, pa zašto nije bio tu? Rekao, meni su rekli iz protokola, sad ja, znaš,
Iz protokola su mi rekli da vi volite hladan. Mišković je prokomentarisao tvrdnje da je to vreme bilo vreme rasipništva. To nije tačno. Sigurno nije tačno. To ja mogu da... Ono što sam ja vidio. Ja ne znam kroz nabavku kako to išlo, ali ovo što smo mi tamo davali i ovo, to nije tačno. To se sve vodilo računa. Znate šta? Čak kad je nešto ostalo, recimo desi se protokol napravi promašaj neki. Jer dođe delegacija muslimana, ne znam odakle, koji ne jedu svinjetinu. I to ostane. I onda šef protokola Jovankin kaže da ćemo to tamo i tamo. Biti konobar kod Tita bila je tada veoma odgovorna dužnost, ali i privilegija. Ja mislim da sam ja čovjek koji je video tih visokih rukovodica i ljudi, počeo od Nixona, od Forda, od svih tih državnika, znate šta? Ruskih predsjednika. Od ruskih predsjednika sam video Brežnjeva sam služio i to mnogo puta i on me malo pa me zvao, da. Volio je da popije dosta. Kao što je i ovaj Jelci. Ali još jedan Rus. Kako se zašao onaj drugi? Ne Hrušova nisam. Hrušov je 55. bio, a ja sam počeo 54. ali nisam bio kad je bio ovaj. Onda od ovih Amerikanaca, Ford, Kissinger i... Brandt, Willy Brandt. Willy Brandt, da. Willy Brandta dva puta sam... Ja ne znam koji... A ovo mora da vam ispričam. To mi je fudbal pomogao. Kuo Feng, ovo je Kinez, predsednik Kine, koji je zamenio Mao Cetunga. On je, kad je došao u Jugoslaviju, on je odavde iz Beograda išao za Skoplje. Kinezi napune dva aviona. I sad odavde do Skoplja brzo stigne. Ali mi dobijemo nalog, nas dvojica smo u jednom avionu, a druga dvojica u drugom. I sa pun avion, znate kako, to je možda preko 100 ljudi i više. I sad treba da ih poslužimo do Skoplja. I znate kako u avionu imamo, mi u gostelji imamo šanki, imamo tamo piće i sve to. I sad imamo one platoje, znate kako, ovale one, gde stoji, stane po 20 čaša. I tu se nasipaju sokovi, pića i u avionu kad prolaziš, ima one kao staze, znaš. I ovako redovi oni. I sada bi mi stigli sve to. Ja stavim dva platova tako, po 20 čaša gore. I ovako nosim. I sad oni gledaju Kinezi, ovo, zinuli, znaš. I blizu Skoplja, kad smo došli već blizu Skoplja, ja držim ovako i počne avion da propada, znate.
I ja da ne bi pao... Samo da kolega digne kameru. Aha. Da ne bi prosto to sve, ja nekako na koleno dole i okrenem se. Ni jedna čaša meni ne padne. I sad svi, ceo avion taj, svi Kinezi, aplauz. Kažite mi vaše utiske, da li je Tito bio više zapadni ili ruski? Po meni više zapadni. To je vaš utisak? To je moj utisak. Znate šta, on je po meni, on je od Austrije pa ovamo više naginjao nego ono tamo prema Rusiji i Kini i ovo. Kažite mi, kako ste podneli Titovu bolest i smrt? Znate šta, pošto sam ja bio vezan mnogo, meni je bilo teško to. Jako. I ja sam vrlo brzo posle otišao u penziju. Ja sam otišao u penziju 90. godine. Kako gledate na to da posle Titove smrti slede razna pisanja, izdavanja knjiga o Titovim ljubavnicama, o aferama ovakvim, te Tito je bio ovo, Tito je bio ono, Tito nije sahranjen u Beogradu i slično. Znate, teško je do takvih informacija dolaziti, ali ono, kad se krećete u tom krugu, vi možda vidite da osetite da li tu ima nečeg ili nema. Ja sam siguran da je žena voleo. To znam iz Igala. On je odlazio u Igalo, ova vila Galeb, što je napravljena vila. Pa je on koristio, kako se zove, Milošević ovaj. Sima Milošević, ovaj... Banja, da. On je koristio to. I ovaj... I mnogo je volio kad neka zgoda žena uđe u bazen. Njemu je bazen bio... On nikad nije propuštao gde god je bio. Nije propuštao bazen. Vole je vodu i to je neverovatno. Kako ste podneli skidanje Titovog imena sa naziva ulica, rušenje spomenika sa njegovim likom? To i da nije bilo dobro, to ne bi trebalo da se radi. Bar je to moje mišljenje. I nisam od time oduševljen. Na kraju, evo, završit ćemo razgovor o fudbalu. Saznajemo da ste voleli fudbal, da ste igrali fudbal, da se vaše ime i vaša porodica vezuje za nekadašnje zvezde fudbala. Nakon pitanja o druženju sa braćom Milutinović, posebno Milošem, bivšim fudbalerom Partizana, OFK Beograda, Bajerna iz Minhena, Rasinga iz Pariza, jugoslovenskim fudbalskim reprezentativcem, Bratislav Mišković je doneo pehar i fotografije. Meni otac kad je poginuo, kad se vratio iz Like u Toplicu, njega je izdao jedan četnik i njega su ubili. I ja sam postao siroče. I mene pošalju u dom, kad sam završio osmogodišnju školu, mene pošalju u Bor, u industrijsku školu. A meni je majka otišla u Bor i brat, oba dva brata i dve sestre. A ja sam ostao bio u domu u Blacu, u domu za siroče. I onda sam ja otišao kod njih, a moja majka i braća i sestre su dobili stan u Boru. A vrata u vrata
tetka od Miloša Milutinovića. Njemu je umrao i majka i otac. On ima dva brata, Milorada i Boru. I ja i Miloš smo počeli da igramo u Boru fudbal. Milorad nije znao ništa, on je Bora bio mali. I kad smo malo odrasli, ja sam završio dva razreda u industrijske škole i napustio sam tu industrijsku školu i Miloš meni kaže idemo za Beograd, ja idem u Partizan, a ti u Zvezdu. I stvarno tako bude. Dođem u Zvezdu i on ode u Partizan, mene prime onaj neki Kika Popović, valjda veš, predsednik. Pogledao me jedan dan kako igram. Odmah sam počeo da igram u ovom starijim omladincima, a trebao sam u mlađima. I igrali smo u Kragujevcu, neki turnir. I tamo sam polomio nogu na dva dela. Skoro godinu danas sam se oporavljao i nisam se posle ni vraćao u Zvezdu. Ali kad sam počeo da radim u Moskvi, ja sam umeđu vremenu dok sam ležao završio u gostinsku školu. I onda sam počeo da u Moskvi radim. Tamo sam upoznao i ovog Arkan. Sa njim sam bio u jako dobrim odnosima. Nikad nisam imao problema, a sa njim je dolazilo, pa ja mislim, stotinu ovih što smo mi zvali gilipteri, ovi mangupi. Ja sam bio predsednik partije, kao mlad, pazi. To su ovi možda grešili, ali što ja znam, ja sam to prihvatio i dobro sam to izvodio nekako. I ja dobijem da budem šef male Moskve koja je tada napravljena. Preko puta 20. oktobra. To je bila čuvena mala Moskva. A ja sam bio šef, glavni tu. Tu su, u taj bioskop 20. oktobar, tu su sve bili ovi Tapkaroš i Arkan je bio glavni i ovi svi tamo. Tu su, u toj maloj Moskvi su sve piće pili tu. I tu sam se ja sa Arkanom sprijateljio. Mislim, bili smo jako dobri. Ja vam se zahvaljujem na učešću u našem programu. Prebogata biografija za jednog konobara, mnogo poznatih ljudi, mnogo iskustava, mnogo javnih i tajnih događaja, dešavanja. Hvala mnogo, nadamo se nekom novom susretu i u međuvremenu želim vam dobro zdravlje. Pa i meni je drago što se setili da nek se čuje, neka obični ljudi kažu za ove najviše ljude. I meni je drago što ste došli. Decenijama je Bratislav Mišković služio druge, ali voli kada i njega posluže. Bilo je to iskreno kazivanje običnog čoveka o velikanima tadašnjeg doba. Titovo vreme je sada već daleka prošlost, a ove reči neka budu i mali doprinos objektivnom sagledavanju tih ljudi i događaja.